Bruce Lee. Večerašnja emisija i te kako obećava na temu ljubomora među drugarima. Prvi učesnik večeras, Nenad Flash Batica! Zašto se ti zoveš Batica? Zato što sam Batica. Po čemu si ti Batica? Pa, brate, nisam sekica. A reci mi, zašto si ti večeras prijavio? Što sam se prijavio? Pa ono, brate, da ispljujem drugara, brate, zato što je klošar. Tvoj drugar je klošar, a što hoćete da se pljujete na televiziji, ne razumem? Pa eto, brate, digo mi se, jevi ga, pa malo da se prijavio. A ti kažeš da si Batica, da nisi sekica, a hoćeš da pljuješ drugara. Pa može mi se, brate. Samo se sekice pljuju, Batice rade nešto drugo. A zašto je došlo do toga da ti njega hoćeš da pljuješ? Pa eto, klošar, brate. Nije zaslužio bolje. Po kom delu njegovog tela ti večeras u emisiji želiš da ga pljuješ? Pa ne, brate, ono, mislio sam da mi je kao burazir, to jest, bili smo kao braća. Ortak, ono, brate, muvo mi pičku, pljuje me na sve strane, brate, ogovara. Pa sad su došlo da vidim s čemu je njegov problem. Šta si sve čuo? Kako ti on to ogovara? Šta kaže? Pa da sam, brate, klošar. Da sam sista, da nisam ortak uopšte. Drugo, udvara mi se ribi, razumeš? Tvoj najbolji ortak se udvara tvojoj ribi? Da, brate, zato sam i došao, brate, ono, da ga ispljujem malo. U oči, da pokažem narodu, brate, kakva su to govna, brate. Da li si ti pokušao da raspraviš s njim pred početak ove emisije ili zašto si baš u emisiji došli da... Pa eto, da vidi naravno šta se radi, brate. A čime se ti baviš? Ja? Da. Valjam dop. Šta valjaš? Dop. Kakav top? A ti si dopisnik? A. Sad mi ništa nije jasno. Kako ti nije jasno? Šta ti nije jasno? Koliko ti imaš godina? 21. Odakle nam dolaziš? Iz Mladenovca. I gde ti valjaš? Taj dop, u Mladenovcu? Ma sprdam te, radim te to važe. Na Vašaru, gde radiš? Radim te to važe, glavonja. Radiš te to važe. E, a kako si upoznao ti ovog tvog drugara? Je li on isto neki dopista, te to važista ili šta? Pa nije, brate, radi u jednom restoranu, brate, tu sam ručao, ono, bleo. Tu sam ga upoznao, pa smo izašli ovo, ono, i tako smo... A da li za sebe misliš da si najjači lik i da si onako fenserica? Ne. Kako mišljenje imaš o sebi? Klasičan tip kao i svi drugi. A kako je mišljenje imaš o svom drugaru? Klasična pička, brate. Zašto? Pa zato što mi glumio ortaka, brate. A nije? Nije. Da li smiješ još nešto da kažeš ružno o njemu? Da li smije nešto ružno kažem o njemu? Pa ne, nema potrebe da ga vređam, brate. Samo sisa, obično, brate. Ništa još. Sve ovo što si ti rekao, tvoj drugar je čuo u backstage-u i ja ću otići do njega da vidim kako on reaguje. Ajde. Poštovanje, dobrodošao. Ti si u backstage-u upravo čuo da je tvoj drugar za tebe rekao da si ti sisa, a ja ne vidim da ti imaš sise. Što on to kaže za tebe? Ja sam ogorčen, ja ne verujem o čemu on priča. On kaže da si ti sisa, a šta ti kažeš na to? Šta mogu da kažem, znači svaka mu čast. Ako misli da je tako, ja ne vidim da li ja imam neke sise i tako nešto. A da li ćeš večeras u emisiji da mu pokažeš ono što ti imaš? Možda, hoću. A šta imaš? Imam zdravka, rođaka. Šta mogu da imam, brate? Kao muško. Pa da li je to normalno da tvoj ortak na televiziji tako priča ružno za tebe? Ne. Ja sam ogorčen, ja ne verujem zbog čega bi on to uradio. I šta će da bude kada ti uđeš u studiju? O, ništa neće da bude, brate, samo da vidim šta, u čemu je problem, šta se tu dešava. Ostani još malo tu, budi miran, pa ćemo te pozvati. Važi. Ti
Tvoj ortak je upravo izjavio da želi da se ovde u studiju pojavi sa tobom i da ti pokaže njegovog Zdravka. Kako ti reaguješ na to? Šta mi pokaže? Zdravka. Zdravka? Da. Ajde, pojasnim vam. Pa ne mogu ja da ti to pojasnim, to će ti pojasniti on kada bude došao, ali pre nego što ga pustimo da uđe, reci mi kako tvoji roditelji reaguju na tvoje ponašanje? Kako je to moje ponašanje? Normalno. Mislim, normalno reaguju, brate, ali kako je to moje ponašanje? Da li radiš nešto što nije normalno? Ne. Ti radiš sve što je normalno, tetoviraš se, misliš da je to normalno, bušiš se, misliš da je to normalno? Pa, brate, kako za koga? A da li si nekada probao da kažeš tvom drugaru jednostavno da ne želiš više da se družiš sa njim i da prekinete to drugarstvo, nego da dođete ovde na televiziju da se raspravljate? Teo sam vidjeti dok će to da ide, razumeš? Pa ne znam sada, da li da ga pustimo pa da vidimo da raspravite vi to. Pusti ga. Šta vi mislite, da ga pustimo? Pa ajte, pustite ga, pozdravite mog drugog gosta, Aleksandra Kneleta! Što ti? Sedi bre, što ti? Dobrodošao, da li si ti njegov pravi prijatelj i da li ti njega smatraš prvenstveno za dobrog drugara? Da. Koliko se dugo već družite? Od detinjstva. Gde je nastao kuršlus u vašem druženju? Ne znam, stvarno, čemu se tu dešava. Došao sam da vidim čemu se tu radi. Odjednom je nešto besan. Ne znam šta je problem. Evo, vi večeras pred televizijskim gledalcima možete da raspravite svoj problem, pa recite svom drugaru tačno zašto si besan na njega i kako mi možemo da vam pomognemo. O, nema šta njima da pričam, brate. Lepo kažu, brate, si jeo govna? Da. Si jeo govna? Kako je, bre, govna? Govna, brate. Čemu priča? Pa nemoj da me se smeješ u facu, brate. Ja jeo govna. Jesi jeo govna za mnom? Jesi pričao o meni, jesi me olajavao, brate, na sva usta? Ja tebe? Jesi mi to bucko jede govno, bre, što ti? Kakav bucko, jebote bucko, razumeš? Što pričaš? Šta se smeješ, brate? Šta se smeješ, ko pider, brate? Šta se smeješ, ko pider, brate? Ali pojasni mi, brate, šta? Jesi mi muvo p***ku, brate, kao pozdravljaš svi on svoje drugarske, brate? Ja ti muvo p***. Da li je istina da si ti muvo njegovu... p***ku. Devojku? p***ku. Ja muvo njegovu p***ku, kako kažeš. A ne, a imaš sad poštovanje, brate, kad si sa mnom, brate, a kad je vidiš, a kad je vidiš to, brate, smaraš je. Ne, samo popijemo piće. Pa popiješ mozak da ti popijem sad je ovde, brate, a? Bre, mozak, čemu priče? Kako ti piće piješ s njom? Kao što pijem s tobom, brate. Kao što piješ sa mnom, a? Kako pijem s tobom piće? Kako piješ sa mnom? Nemoj mi se mangupiraš. Patice, a da li si ti znao da Knele sa tvojom devojkom pije piće? I koliko to dugo traje? Ko je to tebi saopštio? Saopštio mi je, brate, bajica jedan, brate, koji uopšte nije bitan, razumeš? Jesi ti to raspravio sa svojom devojčicom? Ne, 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 znao sam ja sve to, razumeš, nisam teo ništa mu kažem, teo sam vidjeti dok će to da traje. Ali on je govnarko, brate, razumeš, koji čuti kao puvanjak, brate, i neće ništa da mi kaže. Čekaj, brate, ne razumem šta da traje, brate. Šta traje? Šta da traje? Šta da traje? Šta da traje? Šta imam ja s njom, brate, da bi trajalo nešto? Nemaš ti ništa s njom, brate, ti pokušavaš da imaš nešto s njom. Ja pokušavam? Jok, ja pokušavam. Zar bi ja tebi kao najboljom ortaku pokušavao tamo nešto, brate, s nekim? Jeli, ti hoćeš stvarno problem, jeli? Nemojte, molim vas. Hoćeš problem? Hoćeš problem? Šta hoćeš? Šta hoćeš, bre, slepče? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Hoćeš problem? Stop nasilju! Problem. Molim vas, smirite se i odgovoriti i meni i njemu, jer se tebi sviđa njegova devojka. Ne. To je postoje, ja gledam kao ljudima. Šta možda mi se sviđa, brate, gledam je to sestru. Pa sviđa ti se, gledaš ti moj k***c kao sestru, brate, kaži ljudima, brate, šta... Da gledaš ti moj k***c, brate. Brate, aj skini se da gledam. Gledaš moj džon od patike, brate, u ustima tvojim. Ne volim miris tvoga džona, brate. On sluša cecu mnogo, brate, on mnogo sluša cecu, brate, aj postavim neko pitanje. Tamo Mozarta, brate. Da li te povređuje to zato što te on optužuje da si izdajnik? Da, da. Ja sam zgranut, ne znam što je sprešao. Šta njega može da povredi, bre, kaže mi, molim te. Šta ti njega pitaš? Šta njega može da povredi? Šta mene može da povredi? Došao si u oči da ne gledaš. Šta tebe može da povredi? Šta mene može da povredi?
Znaš šta može ga povrediti? Ceo dan pijem s njim, brate, i mene pijemo mi zajedno, brate, ali ti si mnogo dvoličan, brate. Ja dvoličan? Pa ne bi došao, batice moji, da razgladimo situaciju. Pa došao si da me lažeš, da mi gledaš. Ne lažem. Recite mi, sem te devojke koje vam je trn u oku, da li postoji još nešto što raskida vaše prijateljstvo? Da li postoji nešto što raskida naše prijateljstvo? Pa, brate, prvo, nije samo riba u pitanju. Milion puta sam se pobio zbog njega, zbog sebe nijednom. Znači, bio sam se zbog njega, davo mu pare na zajem, bole me k***ci za pare i za sve. Bio si se zbog njega? A što si se bio zbog njega? Zašto? Zato što je moj ortak, brate, u sranju, ja sam skočio tu i tako se desi sve. A da li si ti se također bio za njega? Da, da, uvek. Skakali smo jedan za drug, šta? To tebe neko drugi jedan. Ako ste vi tako skakali jedan za drugog, ne razumem zašto sad zbog devojke da raskinete vaše prijateljstvo. Ja ne razumem o kojoj devojci je reč, ja nemam nikad što s njim. Nikad ne bi imao nikad, ni sa jednom devojkom njegovom. Ti ništa ne znaš, ti si mutav, dečak. A, da. Čuti, ej. Što si ti utripao sad da sam ja to ne razumem, ja ću da vidim ko je taj. Vidjet ćeš. A da li je on utripovo ili ne, možda će nam reći i vaš treći drugar koji je također umešan u sve ovo i koji se nalazi u backstage-u pa će otići do njega. Dobro večer i dobrodošao. Tvoji drugari se, i ti imaš neki opasan pogled, tvoji drugari se biju, hoće, tu psuju se zbog devojke, da li je to normalno, da li si ti upućen, ko si ti, šta si ti? Ja nemam pojma ništa o tome. A ko si ti? Ja, pa ja sam njihov drugar. I ti se družiš s njima? Družim se s njima. Pa ni od čijoj si ti strani? Pa nisam ni na čijoj strani sad trenutno. Pa da li ti misliš da je normalno da se drugari ovako ponašaju na TV-u? Pa možda i jeste, možda i nije, nemam pojma. Meni je ovo, ja sam stvarno frapantno šokiran. Pa šta ste vi radili kao drugari? Ti znaš da tu devojku, da ona postoji? Pa znam. Znam normalno. Pa da li je istina da ovaj skida devojku svom drugom? Moguće. Sve moguće. Moguće? Moguće. Biće svašta kad se ti pridružiš u studiju, ali pre nego što se pridružiš, ostani još malo tu pa ću te posle zvati. U backstage-u se nalazi vaš drugar Aleksandar, koji takođe zna za tvoju devojku. I on je rekao da on isto misli da ti njegovu devojku malo ovo ono. Malo ovo ono. Šta, šta malo? No ništa. Šamaram, šta? Da. Sačuvaj Bože, da vidim ko je te. Hoćeš da ga vidiš? Da, da. E pa sad će da ti uđe. Pustite ga... Sad će da mu izađe, lobanja. Pustite ga da ga on vidi, neka mu uđe njegov drugar koji se zove Aleksandar Cucko. Da, da. Cucko, prije nego što ti kažeš to što želiš, zašto se ti zoveš Cucko? Si ti volao puno da cuckaš kad si bio mali? Znaš kako, pa to mi je nadimak u malenu. Znaš kako. A što si ga dobio? Pa ne znam. Ko ti ga je dao? A drugar neki. Ja, ja. Drugar ti je dao nadimak Cucko. Dobro, a možemo pređemo mi na stvar. Šta ćeš ti ovdje? Šta ću ja ovdje, šta ćeš ti ovdje? Šta ću ja ovdje? O čemu pričaš? Ja o čemu pričam? Što ne treba budiš na rođenu? Pa, brate, ono, nisam na rođenu da mu zvao me, flaš da dođem ovdje. Kad te, bre, zvao? Pa, zvao me. Ti si njega zvao? Šta zevaš, bre, glabanja, pričaj tamo sviđu. Šta pričam? O čemu je problem? Pa, znaš kako, muvaš mu devojku, šta? Šta? Muvao si mu devojku. Ja mu muvao devojku? Da, ti. Ja muvao njegu devojku? Ti, koj, nisam ja sigurno. O čemu pričam? Ideš njom na piće, šta? Ja na piće? Pa jok, šta? Na piće idem sam? Da, ideš sa njegovom devojkom na piće, šta? Sem što i... A šta on još radi sa njegovom devojkom, sem što ide sa njom na piće? Da li si obavešten? Pa znaš kako, to nije moja stvar, da ja to gledam. Pričaj bre, bre, ti mamu, ja, zebrno. Kaži bre sada, bre, kako piće? Spavaš s njegovom devojkom. Ne, ne, pričaj sad, dajte. Kao nisi. Pričaj sad, dajte. Čekaj, Nenade, šta? On ti dođe kao drveni advokat. Zašto mu prijetiš da mora da priča? Zato što, brate,
Nebitno, aj pričaj. Pričaj sve, ajde. Pričaj, brate. Cucko, jesi rekao sve što si imao? Ti si meni pričao sve šta je i kako je bilo, brate, ajde, pričaj. Slušaj ovako, znači... On mi je sve rekao i sad će onda ti potvrdi to, brate, jedna će pukne glava i tebi i njemu sad ovde, brate. Ajde. A, brate, ono... Šta, brate, ono, njegovu ajde, devojku si muvao, brate. Sa njegovom devojkom si išao piće. A otkud ti znaš da je on muvao ja, njegovu muvao devojku? Devojku? Čekaj, ja sedem sa drugaricom, pijem piće od mog ortaka, devojku, i ja je muvao. Pa, a mogu se im za babom, ti ćeš kaže se ne mogu. Pa možda, šta? Šta alo, bre možda? Nije za zajebanciju, aj pričaj brete, šta si čuo, šta? Šta si čuo, aj pričaj. Aj. Alo, ne mogu da mi se kučiš, bre majmune bre. Ne mogu da mi se kučiš, pričaj sad sve, ajde. Pričaj sve. Krešu, molim te, sedi, nisi mi jasan, zašto ga teraš na silu da priča nešto što zato ne želi? Zato što je on to meni pričao sve, razumeš? Da li on je nasilno došao večeras ovde? Ne. Rekao je sve će da potvrdi šta je bilo i kako, brate, ajde sad pričaj. Mi se družimo od malih nogu. Ne, sad ću tebi njemu da je mater, brate, aj pričaj. Ne, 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 mater. Aj pričaj. Pričaj što je bilo, brate. Ja staviš da pričam. Kako ko ti nemaš, to rekao, bro, čemu pričam? Ko mi je rekao, pa to... Ko? Da li si ti video možda da je on uradio nešto sa njegovom devojkom? Pojedem ja tvoj pouzdani izvor. Jesi video? Nisam. Pa zašto onda tvrdiš da znaš da je to istina? To je neko moje mišljenje. Mišljenje? Tvoje mišljenje? Da. Flešu, evo, dečko nije video, to je samo njegovo mišljenje, što znači da možda nije istina. Pa šta sad treba da mu otvorim glavu ovde, brate, šta? Da vidim istinu, šta? A? Ja bih volao da vidim istinu to. Ne, zato sam ga pozvao, razumeš, brate, da mi kaže, da mu kaže, to je s njim ali ti sad ispadaš smešan, ti pozivaš njega i kažeš mu da, on zna, on je video da ovaj moju devojku, on sad kaže da on samo misli. Nema veze, ja ću ne, da ispozivam. Ne, ne ispadim ja smešan uopšte, sad će on ni voći da reši. Ja ću da razgledam s njim situaciju, da imam šta priča, on gleda pričajte tu, brate, ajde, pričajte. A recite mi, šta vi mislite, ko je bolji frajer od vas troje? Ja uopšte nisam frajer. Ja gledam ovog drugara devojku ko sestru, jedan što on priča igra celu noć s Sony, brate. A ko je jači batica od vas troje? Mnogo su ludi i jaki, tako da ne... Da li se ti možda plašiš njega? Ja? Da. Ne, ja sam Boga plašim. Što? A svi plašite se međusobno vas? Ti plašiš mene, brate. Pa kad vidim te tetovaže, Bože me sačuvaj sa kloni, ali... Hoćeš na čelu biciklu da ti uradim, brale, sa pomoćnim začkićem. U svakom slučaju ovo je jako šokantno i ja večeras želim da apelujem na moje gledalce da nasilje ne vodi nikuda. Šta je šokantno? Pa šokantno je to da ste vi drugari, da se svađate oko jedne devojke, šokantno je to da... Ja se ne svađam zbog devojke, nego zato što je on sisa, razumeš i sto. Tema da se mi plašimo ili šta, brate, hoćemo da mi objasniš, brate, kakva devojka, o čemu se radi to? Ja pio piće, s kim sam pio piće? Sa časnom sestrom. Koliko se ti družiš sa njim ukupno? Pa pazi, družim se malo s njima, ono... Ne družim se našto mnogo, ali... Ima da te likvidiram. Ali znaš, Cucko! Ali šta? Cucko! Meni je stvarno to čudno, zašto si ti pokušao da zavadiš dva druga međusobno? Koji si cilj imao? Da te muva. I ako si video tu njegovu devojku, što si morao to da kažeš? Kako je, je li je lepo to? Šta? Šta, sad da udarim tvoju sliku, brate? Ma sad ću ja smuvam vas dvojicu, brate. Udariš tvoju sliku, udariš moju sliku ovde, znaš, ovako. Sad ću ja smuvam vas dvojicu, ovako glavo, da se češkam, da se češkam, brate. A? Šta? Da vas muvam malo glavo u glavu, da se ljubite vas dvojice. Muvaj tebe i njega. A? Muvaj tebe i njega. Ne, njega da muvam. Pa muvaj, Cucko, šta? Cucko, a s kime si ti bio bolji drug? Sa Baticom ili sa Kneletom? Je li, Cucko? Pa, iskreno ti kažem, sa Kneletom. Ne, sa Baticom, slagao sam. Odluči se sa s kim? Sa Baticom. Sa Baticom? Sa Sekicom. A kakav je Batica? Pa, brate, ono, skroz je gotiv, ali vidiš i sam, valjda. Da li možete neće da kažete, brate, kažete, bio sa Sekom. Vas troje opasni momci, znači, šta vi radite u slobodno vreme? Kad izađete? Pa, ja ne izlazim tako često s njima, ali ono, neki put izađem cirkom uglavnom. A da li se možda i tebi sviđa Baticina devojka? Ne. Ali ti se sviđam ja možda? Jebo, šta pričaš, ti si ti lud. Pa možda ti se sviđam, šta bro? Cucko je Nele za tebe rekao da si ti lud, kako ti to komentarišeš? On je rekao da si ti lud, kako ti to komentarišeš? Da sam ja lud? Da. Šta komentarišeš mi celo noć, čačka, mečko, re, vrate, igra igrice, pa dečko je zaluđen, vrate. Alo, gleda, bre, Sunđer Boba, bre. Gleda Sunđer Boba, neće prizna, vrate. Ja sad bio s nekom devojkom. Šta lažem, ne lažu ništa. Gledao previše niske strasti, vrate. Što lažeš, čko mala, bre, jeli? Šta lažem, ne lažu ništa. Šta mi se smeš u facu, ja smrljiva. Šta mi se smeš u facu, bre, mi? Šta mi se smeš u facu, ja mala?
Batice, zašto si se toliko iznervirao? Zašto je u tebi sad trenutno toliki bes? Šta je problem? Zato što je lažovčina, brate, klasično. Nisam ja lažu, on je lažu. Ja lažu. Kaži, stani, kaži mu gde si vidio, šta si vidio. Kaži mi šta, gde sam bio, šta si vidio. Si bleo u Brnari s njegovom ribom. Bleo? Ti gde si ti bleo, bre? To ti je rekao Bucko, govnavi, brate, sad ti pričaš nešto. Šta je smešno? Ja ne vidim šta je smešno. Pa meni je smešno. Šta ti smešno? Smešno mi je zato što laže, neće da ti prizna. Šta laže? Neće da ti prizna, šta? Pa priznaj mu sad, ajde, šta? Da imam šta da priznavam, brate, ja imam prizna. Batice, da li misliš da je Knele nesposoban da nađe devojku pa mora da muva tvoju ribu ili šta? Pa ja mislim to, pa ja Ajde, pitamo devojčicu. Ti misliš da je on nesposoban da nađe neku devojku pa mora da muva tvoju? Nije, nesposoban je definitivno, brate. I jedan i drugi. Kako ti, Knele, komentarišiš to što on kaže da si ti nesposoban da smuvaš ribu? Pa moraš njegov. Da sam nesposoban. Sluša čovek, brate, neke nebuloze priče, ne razumem ga uopšte. Jeste li? Ajde, pitamo nekog, brate. Nek mi dovede on ribu, brate. Imaš sestru? Šta oni misle o svemu ovome? Molim vas mikrofon. Šta vi mislite o svemu ovome? Pa da ne treba da veruju trećem liku, nego da veruju jedan drugome. Znači da ne treba da slušaju priče nekoga koga ne poznaju toliko dobro, nego jedan drugome da se povere i to je to. A šta vi, gospođo, mislite? Jel trebaju da se tuku zbog devojke? Ništa, bez komentara. Vi ste šokirani? Šokirana. Evo, svi su šokirani. Da li možeš i ti šokirani da držiš mikrofon? U svakom slučaju... Šokirani ono davno. Svi smo mi večeras šokirani, ljubomora među drugarima je večerašnja tema. Pa zašto ste vi u stvari ljubomorni jedan na drugog? Ne, bato, ja nisam ljubomoran, nego hoću da vidim samo kakva sestra, kakav ovog drugara, devojka, šta je tu problem, brate? Ili je dečko mnogo više pio ili šta, ne znam. Ta devojka je u stvari trn u oku vama i zato ste vi večeras ovde. Da li ste razgovarali sa tom devojkom koju smo mi takođe pokušali da pozovemo, ali je ona odbila da dođe? Ma ne, to su te funjare, brate, pokušavaju na svakakav način, brate, da dođu do nje. Piće ovo, ono, ja sve znam, razumeš, evo, mali govnarko mi je rekao sve, sad, brate, kao nešto tu pravi se lud. Kako si čuo, brate, šta, kako, jesi vidio? Jesi mi tvrdio da jeste to tako, brate? A zašto, Cucko ne želi večeras pred kamerama da kaže sve ono što ti je rekao da će da kaže? Pa ne, čeka se plaši, brate. Šta misliš, čega se plaši? Pa ne znam, možda moje desne noge, brate, razumeš ili... Tebe sigurno ne plaši. Mene se ne plaši. Pa ne plaši. A da li se onda plašiš Kneleta? Ne. Jeli, šta je tebe pogodilo, brate, što mi... Mene? Što mi brat dao pare? Šta, pa misliš da sam izveo p***u njegovu, brate, šta, ne razumem? Što bi to mene pogodilo? Pa ne, brate, ono, tripuješ... A to su ti, to su... Kao, dao mi pare, ja sam kao, ajde, brate, na čepi, ono, šta, možda meni treba nešto, sredim kola, ono, šta, ne razumem. To je željno p***ke i nemaju, nemaju, znaš. Jer ako tebi žao, ne, njemu je žao, njemu je žao. To je željno p***ke i to nikad p***ku nije vidio. Večeras, brate, da ideš u drugi Lennon. Je, znaš kao, ti si bre ludač. Viš, ti oni ne znaju šta pričaju. To je željno p***ke. Vaši izrazi i vaši odnosi normalni. Puna im jaja, brate, šta, razumeš, debil, brate, i nemaju da neki stresaju, pa se stresuju dan na drugog, tako. Znaš. Indijanac, težak. Ko? Pa on. Ja. Jok. Pa ti Indijanac udari ka lauz na čelu. Pa šta čega misliš da su oni Indijanci, zato što prave ala ala ala? Ne, nego Indijanac, kao debil. A da što ti on liči, bote? Cucko je upravo rekao da ste vi debili. Kako podnosite njegovu izjavu? Ne, ja sam neko za njega, za debil. Za Flash ništa nisam rekao. Ja protiv njega nemam ništa. Rekao za mene. Znaš što te podseća on, bote? Pa na dečko sa kačketom. S dečka na kačketu. Dobro, sad sam bez kačketa, evo. Tako? Tako mi ličiš na... E, kakav si majmun. Bože, s kim ja blejim, brate, ne mogu da naravim. Stvarno, kao pamtoni šantan. E, postoji zološki vrt u blizini ovde, znaš. Se bijete vi to da rešite ili šta, idemo da... Ma šta ima se bijete? Dajte da rešimo već jednom svoj problem. Pobiju, brate, znači, problem je ta devojka. Priznaj, jesi li ili nisi? Ne, bre. Kako nisi, bre, aj sad priznaj. Šta on čima neke, bre? Aj, priznaj sad, aj sad, priznaj. Šta jesam, šta nisi? To, bre, momci, jeste li vi završili neke škole? Da. Jesmo. Ja. Jesmo. Do kog ste razreda drogurali? Drogurali?
Ne, mi smo dogurali. Gurao sam i gurao sam, brate, dok ga nisam gurao, bi dogurao. Pa dokle si dogurao? Šta tebe boli k***a dok sam dogurao? Koji si ti razred? A ti? Ti si kao Pinki, šesti osnovne škole. Išao sam. Pinki zjavio. Pa na radnički išao. A kad pominješ već Pinkija iz onog filma, recite mi, da li su vam žestoki momci uzori? Ne, tako mogu, tako zovu, brate, Pinki, skroz, okej lik. A da li maštate, da li vidite sebe za par godina kao žestoki momke koje haraju Srbijom? Ne. Ne, mi su samo radimo. Kako vidite sebe za par godina sa ovakvim ponašanjem? Svi će poginemo u vodu. Odneće nas poplava. Odnele tebe poplava odavno. Stigo carstvo nebesko. Koje su uopšte vaše ambicije kroz život? Ili imate ambicije? Što želite da postignete u životu? Ja, mi smo malo promašili ovu temu, znaš. Došli smo ovde da dokažemo da on laže. Ne, nego on hoće da ga evakuišem sad, brate, razumeš? Vi hoćete da dokažete da on laže. Znači, vi ste došli isključivo da pričate o toj devojci i da rešite samo taj problem. Nijedan drugi. I to je u stvari srž vašeg problema i zbog toga vaš odnos je malo ljulja. Da vidimo to koja je p***čka, koja je sisa, koja je funjara, koja je ortak pravi, koja nije. Kako mišljenje ti, Knele, imaš o njegovoj devojci? Ajmo. Ja. Skroz super, a? Šta skroz super? Ekstra sve, a? Kako mogu imao mišljenje o tvojoj devojci? Pa evo vidiš da dokazuje da laže, vidiš šta priča sad. Pa lažem, brate. Pa kako imam mišljenje o tebi, šta? Boli me uvo, znaš. Šta ti boli uvo? Boli me uvo, kako ti imaš mišljenje? Znači muvo si, ja? Ja njom uvo. Jok ja. Ne daj Bože, znači... Knele, ti hoćeš da kažeš da je i Cucko muvao njegovu bucku? Ne. Znači ispada da sam ja muvo, šta? Molim? Šta molim? Muvo je, brate. Pa ko je na kraju muvao tvoju devojku? On ili on? Moju devojku. Njegovu devojku? Njegovu devojku je možda muvao, brate, oni su zajedno. A što nisi odgovorio, kakva mišljenja imaš o njegovoj devojci? Ne sme. Ako mogu da mi ima mišljenje, brate, kao svoje sestri. Zaboravio što si ga pitao. Kako mišljenje imam svoje sestri? Pa nije tvoja sestra njegova devojka. Pa nije, ali kažem ti šta mogu da mislim o njegovoj devojci. Ja nju gledam normalno, sasvim ko prijatelje, brate. Kako mogu da lažeš, bre. O čemu pričaš, bre? Mu da lažeš. Što lažeš, tako, bre? Daj, lupo, previše si igrao igrice, gledao si, bre, porniće, bre, na čas, bre. Cucko, a šta ti misliš o njegovoj devojci? Njegovoj devojci, ne mislim. Ja ne mislim uopšte, ja imam svoju devojku. O moje devojci? Ja, ona debela si, ja. Šta? Štapovi. Poskupeli, ja. A, će dupe da ti keca, a. Ja mislim da se vi plašite njega i ne smijete da kažete mišljenje šta mislim o njegovoj devojci. Ne, to su ti funjere, brate. Ja se ne plašam. Jesu mi ortaci, razumeš, ja sam zato i došao. Brate, kažeš mi u oči lepo šta imaš. A kada bi ti oni sada priznali da su nešto imali sa tvojom devojkom, šta bi ti radio? Da li bi im oprostio? Pa ne, brate, uzeo bi štanglu i bio bih, brate, obojicu. Pa nisu onda ludi da priznaju, nemojte da priznaju. Ti misliš da sam... Ja se njega ne plašim tako, i nemam ništa da priznaju. Pa, brate, više ne znam šta mislim, brate. Ovaj mali jede govna, priča da je video svašta ovo, ono sad neće da prizna kako, gde, šta. Priča mi o tebi, brate. Aj, kaži, raspravite to, bre, ne zanima me uopšte. Cucko, šta ti misliš, šta će biti posle ove emisije? Šta će biti? Šta bude bit će, a do tad ko drugari, znaš, možemo na pići. Da li ćete vi nastaviti da se družite? Ne, s lažovima se ne družim, brate. A zašto si se družio do sad? Pa, zato što, brate, nisam znao da je lažov. Ko, ja? Cucko. Kako ti reaguješ na to što on sad za tebe govori da si lažovčina? Za mene? Ne, pa ja ne pričam, za mene. Ja pričam za Cucka, brate. Pričao je da je siguran u to, brate. Kako on muva moju p***ku ribu, devojku, kako on ovo... Pa ja sam siguran u to. Pa kad si video šta si video, bre, aj pričaj. Pa nisam video, ali sam siguran u to. Kako, nisi video sobstvenim očima, a siguran sam. Čuo sam to. Ajde, kaži mi oči. Čuo sam od drugara. Batice, da li se možda smatraš iskorišćenim i da je Cucko lagao to tebe sad? Pa ja ne mogu da budem iskorišćen, brate, ali lažovčina jesu, da. Pa kome sad veruješ, Batici ili Kneletu ili Cucku? Nijednom, brate. Ne verujem ni u što. Cucko, da li si ti to namerno radio samo da bi pogoršao njihov odnos? Nisam. Jok, jesam. Jo, šta ako jesi? Nisam. Šta ćemo onda? Šta? Ukoliko saznate da je Cucko to namerno radio da bi vas posvađao, šta ćete vas dvoje da uradite? Šta ćemo nas dvoje da uradimo? Da ga zavežu. Ovo je što, bro, kačit ću ga za... Učite odmah, šta je? Te vučem na vrške čuke, nema da me nerviraš. Ništa, stavit ću ga u gepek, brate. Gde ćeš? Stavit ću ga u gepek i na kosmaj ću ga zavežen za drvo. Da li se ti, Cucko, plašiš ovih pretnji koji
ti upućuju Batica i Knele? Ne. Drhtim, drhtim. Hoćeš li reći da oni ne mogu ništa da ti urade? Ne. Da su oni jaki samo na rečima? Pa ne znam da su jaki na rečima, ali ja se ovog ovde ništa ne plašim. Alo, ne beži od mene. Ali normalno da ste vi drugari, ne trebate da se bijete i ne trebate da se plašite jednog drugog, već da opraštate ukoliko je došlo do nečega i da se pomirite. Pa da li vi želite da se pomirite večeras? Ja ne. Ja da se mirim. Da. Ja sam se svađao. Mirit će se on sa plinskom bocom u gepeku, brate. Ko, ja? Sad kad se budeš vraćao. A da, šta? Pa i ti isto. Zaboravljena priča, bre. Ima se, mirite, ba, samo da puca. Ajde bre, žuri bre, ali Batice, ti sad prema Kneletu gajiš neka dobra osjećanja? Ne, gajim nikakva osjećanja, brate, samo sam ukapirao da ovaj mali smradić ovaj mnogo laže. Znaš. I znači, kapirao si da Knele nije ništa s tvojom ribom? Pa nisam siguran, ali... Ali ti je sad malo bolje. Ali saznat će vremenom. Vremenom će da saznaš. Pa nema vremena, sine. Onda saznam, brate, došao iz kafane pre pola sata, bre. A što ti misliš, Batice, zašto te je Cucko lagao? Pa zato što je smrad i zato što vjerojatno hoće se druži s nama, nema kako... Ma jedi govna, bre. Šta je radim? Jediš govna. Što ti normalno? Šta? I zato što... Skreći sa tebe sad, šta? Druži... Tere ga, bre, pičku, mate. Hoće s nama se druži, brate, ne zna kako da nam priđe, razumeš? Hoćeš reći da ste mu vas dvoje uzori? A, da. Pa dobro. Po čemu ste vi uzori Cucku, molim vas? Pa ne znam. Pa ne, on vidi na nas, da smo mi kao neki opusni momci, razumeš? I on se probudi, zove nas telefonom, tu smara me, razumeš? I kada zove, šta vam kaže? Pa šta možda mi kaže, brate? Ja se popio, on kaže, ajmo, idemo na piće, ajde da blejimo. Znaš, brate, šta bre znam, brate? Po čemu vi smatrate za sebe da ste opasni, pošto ste rekli da ste opasni momci? Ne, kažu da ste opasni. Opasni momci, nemoj tako. Sorry. Ja nisam to rekao. Smatrate za sebe da ste normalni. Da, što? A Cucko, zašto ti Cucko ne nađeš onda neko drugo društvo kada oni ne žele da se druže s tobom, već ti hoćeš o tom potom da uđeš kod njih u društvo? A nema tezgu, nema tezgu, ne znam da nađe tezgu. Kakvu tezgu? Pa tezgu, brad. A vi tezgarite? A on tezgari on! A on dođe kod mene, traži, znaš. Žuto i belo, a ti prodaješ šećer u šećerani. Dobro. A ti, Cucko? Šta ja? Čime se ti baviš? Ja? Pa ja treniram. Šta? Šmrčeš šećer? Šmrčeš ti. Da ću priču šta šmrčeš. Šmrčeš ti moje speme, mamo. A šta radim? Ja treniram, šta radim? Šta radim? Šta treniram? Bre, u kraju, brate, ne radi ništa. Keva ga izdržava, brate. Smrdi, prdi, ne radi ništa. Igraš školice i dalje. Živi na tuđi račun, brate. Da. Gala, sve gala, brate. On ne zna gde. Sad da ga pitaš gde, on ne zna šta da ti kada. Ako živi na tuđi račun, odakle mu onda pare za tu Kajlu i za tu trenču? Ma ti si, bre, lud čovjek, pričamo Cucku. Cucku. U svakom slučaju, šta publika misli o tome, sad ću opet da ih pitam. Oj. Mikrofon, molim vas. Već je haotična tema. Šta vi, gospođo, mislite o svemu tome? Bogo si mi antipatičan. Mislim da Cucko tu pravi probleme. Si napravim ja problem sad. Da, to je moje mišljenje. Dobro. Nisam znao. Ti ne misliš ništa. Pa što, ceo život sam u treningu. Ništa, publika je rekla šta imala, možete pridržite, molim vas. Pa mi recite, publika je stvarno šokirana, ljudi se plaše da vam postave pitanja, pa kad ste na ulici, tako kad idete ulicom, ja se plaše ljudi da vam prilaze ne, i tako? Ne, to je naš Mladenovac, tu nema kako da se plaši. Mladenovčan, brate. Tu se svi znamo. Fini, dečaci, bole nas kuda. Ne, možda mi tako deluje. Pijemo rakija. Srpski kukajin, rakija, bre. Ribe, bijemo vlazbe, pičke. Razumeš, davimo crevom. Kajševima davimo. Vodimo na časma i brati i to. Ništa, to nije problem. Kako reaguješ na ove uvrede? Oni tebe vređaju. Čupamo oči, grkljan i tako što. Pa ima da reagujem na to, bre. Neću da razmišljam. Neću da razmišljam o njima kad su debili, bre. Ja pričam njemu istinu, on misli da lažem. Šta? A Bucko, bre, nebe, već raz govnavi spremio jamu da te ubacim. Ko? O njemu. Ko? O Cucku.
Cucko, hoće da vidi kakva je jama. Cucko, nema voda, mu ne stavlja. Jel tebe Batica tetovirao, pošto vidim da se i ti istetovira na levoj ruci? Ja sam udario pečat za to život. Dobro. A zašto si ti Cucka istetovirao? Ti je Cucko istetovirao, šta je to? Istetovirao mi je... Mleko. Znaš, šećeru pravo. Mi istetovirao, vidiš. Nije, to je bila praksa, znaš, nisam imao onako... Ono kao, znaš. Smrdio, ono dobro je spalo, dobro je spalo. Živci. U svakom slučaju, ti sad saznao da je tvoja devojka okej, da ona nije bila s njim. Cucko je ispao sad ovde lažov, pa mi kaži Cucko, zašto sine to radiš na televiziji? Zašto radim? Pa ja ne radim to, bre. Šta? Šta povezi pa... Misliš da neće se družiš večera s nama, šta? Ne razumem, nećeš me zoveš. Pa, znaš... Da ćeš ti nazvati Cucko da se družiš sa njima. Ma ide on večera s nama na uranak, kako smo. Hoćete da se družite zajedno ili ne? Pa hoće, brate, večera s ble, obrunari, bre. Hoćemo. Ima se druži s nama do... Pa koliko nam treba dok osmaju koleno, brate? Šta? Da li se možda plašite reakcije ljudi posle ove emisije? Ne, zašto bi se... Vaših roditelja, vi ipak njemu pretite, možda njegovi roditelji pretite. Da, moji roditelji, oni ne prete meni ništa, ja s njih ne plašim. Zvaćemo da blejimo. Nek prijave, nek prijave, nek prijave, brate, nek me tuže. Ono, mogo je da kaže, brate, ne ovako, znaš, kao devojka, ono... Nek prijave, nek prijave. A zašto Cucko nije dobar da bude u vašem društvu? Ajte, molim vas. Znaš kako, kasu ću ti ja, zato što sam mlađi od njega. Ovo je priča, bre, glavno je samo tako. Mlađi sam od njega. Koliko imaš godina? 18. Pa, da li zato Cucko nije dobar da bi se družio s vama i bolje? Pa, nema dovoljno velika jaja. Hoćeš ti pokažem, šta? Aj, skini se, mudanje, ja ti kažem. Šta, kako to ti izgleda, šta? Dođi, ti pokažem, aj. Ovo, mrežu, p***ku, bre, materina. Sedi dole. Šta se smeješ ti, majmune? Cucko, ali nije mi jasno, zašto ti toliko uporno želiš da nastaviš da se družiš sa njima? Šta ti to imponuje da budeš u njihovom društvu? I zašto ti dozvolio da te Knele tetovira? Knele? Nije me Knele tetovirao. Nego? Flash, da. Flash. Što si dozvolio to? Pa zato što smo se družili lepo. Bilo nam je... Šta te to toliko privlači da ti želiš da budeš u njihovom društvu? Šta vam privlači? Možda je gej, brate. Nisi bio gej, gej. Pa nije, brate. Nije, zašto? Slobodno, nemoj da ih slušaš. Zašto? Pa zato što ono, dobri su kao... Mislim, Flash meni je dobar ortak, razumiješ? Dobro te je. Zato i blejim se nije. Dobar ortak, a? Pa dobar si ti, ali na neki način umeš da zajebavaš mnogo. Kako? Pa lepo, brate, lažovčina si. Ajde, bre, Končita, sedi tu. Flash, evo, tebe je Cucko nahvalio i potvrdio da želi da i dalje budete drugari. Da li ti prihvataš Cucka? Ne. Ne, brate, nema potrebe mi da nešto pričamo. Evo, Cucko, ako si želao samo da ih posvađaš, da bi se ti družio sa Flashom, a da bi eskivirao Kneleta, da li si spremao večeras da mu se izvineš i jednom i drugom, pa da posle ostanete ortaci i dalje? Pa da idemo na Kosmaj za jedno. Da, idemo na Uradak. Što? Nećeš daš s nama? Neću. Neće, sigurno si. 100%. 100%. 100%. Pa to, bre. Pa ti, bre. Vidiš, nisi čara. Zoveš posle 20 minuta, 100%. Cucko, ti imaš 18 godina. Zašto ne bi našao neke drugare koji čitaju knjige, koji idu u pozorište, koji su kulturni? Već moraš da se družiš sa ljudima koji tebe ne žele u svom društvu. Ma, imam ja dosta drugara. Ne, mi njega želimo, ali on... Ima drugare koliko hoćeš, bi... On kad vidi žensko društvo, ba to... Ima drugare narkomane koji se drugiraju. Baš, ne, odgovaram. Koji se drugiraju, da li vas dvoje smatrate da ste upropastili Cucka? Mi. Ne, ja nisam narkomane, ja treniram... Očito, dečko neće da snava, voli muškarcu. Radim tatuaže, treniram, radim piercinge, vole me k***c, pijem pivo, rakiju, muvam p***ke. Što bi ja njega upropastio, brate? Zašto? Pa upropastili ste ga možda zato što ste ga pustili u vaše društvo, dakle pustite dečka da nađe neko drugo društvo, a vas dvoje... Pa mi hoćemo da mu nađemo, upravo govorimo. I nemojte više da mu pretite, da ćete da ga vodite na pustu. Ne. A ne može tako, dečač. Mladost, ludost, ja vas molim da u ovoj emisiji pustite Cucka na miru. Cucko će ipak da bude dobar dečko, završit će možda fakultet ako Bog da. Fakultet, brez. Zašto mislite da Cucko ne može da završi fakultet? Što njemu mora? Za fakultet, brate, opstavljam u tezgama tamo. Kosmajski, u GPK-u će ga završi. Cucko, su oni tebe nekad iskorišćavali? Ajde, priznaj, molim te, tu je obezbeđenje, ne mogu ti ništa. Da li su te terali da radiš nešto što ne treba i što ne valja? Nisu. Nisu. Tako je. I još jedan. Siguran. 100%. Knele i Batica,
Vi ste i dalje sad u ortaci, ali me... Pa uvek smo i bili. Interesuje. Kakvi ste vi to ortaci kada ste posumljali jedan u drugog? A, vrate, to ne mogu tebi jasno. Ne, naš, šalim se. Pili, ali ovo, naš, izvrlo je to priče. Sumnjao sam, sad mu ne verujem isto da to nije radio, ali opet ne mogu da ga napadam kad vidim da ovaj mali laže, razumeš? Šta da mu radim? Neće da ide na blej. Ja kad se budem uverio u to, uvrnem vrat, brate, bole me k***c. Ne zbog p***ke. Vrneš k***c. Šta? Glava ti ode na pola 12. Ne zbog ribe, ne zbog ribe, ni zbog čega razumeš, samo zato što mi glumi ortak, a nije mi ortak, brate, ništa više. A smatrate li da bi trebalo možda da prestanete da se družite i da svako krene svojim putem? A, pa ne može tako. Ima da kažeš šta si radi, šta si srao, pa da prestanemo se družiti. Da, gde si bio, gde si zagovno. A zašto li sve batinama rešavate i tako ružnim rečima? Zašto ne pokušate normalno da pričate? Batine su iz raja izašli. Zato večeras, brate, ko govnava bucka, čekate jama. Čekaju vas dobri batine kad izađete. Kako, neka. Da li se plašite cucka? On je rekao da će vas da pretuče. Pa ima ga zavežen na kuku da ga vučem po mladenotu celu. Po kosmaju. Tako da nisam ja baja, nisam baja, nisam pasa, nisam mangup. Ali takve treba biti. Mole da ih biješ. Mole. I vole. Ovo je stvarno strašno, ja sam u šoku. Ukoliko i vi, dragi gledaoci, imate neki problem, prijavite se putem broja telefona koji upravo vidite na vašem malom ekranu ili napišite nam pismo od televizija Happy za Dejana Kralja, Aleksandra Dupčeka, 14.11.000 Beograd, povlaka Zemun. Bližimo se samom kraju emisije, da li ćete se pokajati i šta će biti s vama? Nema razloga. Idemo na blej, šta vam pušta. Ako hoće, ide dečko hoće, ako ne... Dogovorit ćemo se tako i da izađemo istri. Neka ide, neka igra igrice, neka vas. Ne, imam obaveze, mene ne zanimaju. Ne, on ima kravu u kući, razumeš, ono, vreme je da... Vreme je mleko. Ja da, ja da, ne može s njim spriča. Kravu si u životu video jednom. Šta pričaš po njemu? U svakom slučaju, ja mislim da je ovo način ponašanja kakav nikada ne trebate koristiti. Mi smo večeras, dragi gledalci, želeli da vam pokažemo kako je to ružno da se najbolji drugari biju. Ukoliko vi želite da se družite sa nekim žestokim momcima, a kao cucko ste, nemojte, bolje vam je, radite neke druge stvari. Svako nek nađe društvo koje mu prija, nemojte da se bijete, nemojte da se tučete i sa ovom poukom završavamo večerašnju ludu kuću. Ostanite živi, zdravi i veseli i ne zaboravite da je svaki problem rešiv. Ukoliko nije, prijavite se za učešće u ludoj kući, a do neke naredne emisije, ljubi vas, voli i pozdravlja, vaš Dejan Stanković Kralj. Ćao! Thank you.